Ovo je bara bara sa onim ćevapima što sam je u Sarajevu. Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas se nalazim u Beogradu ispred lokala Savčić. Idemo da jedemo ćevape. Iskreno se nadam da ćete da uživate. Ćevapdžinica Savčić. Dobar dan. Poranio sam malo, pa nema gužve, hvala Bogu. Ovo ćemo ovdje. Ovo mi ne treba. Malo sam uranio. Ah, kontam, doručak, ručak. Isti očin. Šešir nikad na sto. Kažu ljudi da su ovdje najbolji ćevapi u Beogradu, a i šire, i da su sarajevski. Sad ćemo da vidimo. Bio sam u Sarajevu. A kontam, ako mi je ostalo nešto u mozgu, kakvog su ukusa, sad ćemo da imamo šta se ovdje dešava. Da, ponuda nije neka velika. Ćevapi, pljeskavica, suđukica, file, džige. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Poštovanje. Podušao sam da jedem. Hoćete vam preporučiti nešto? Ajde, slobodno. Ćevapi, suđukice, pljeskavica. To je moja preporuka. Recite, hoćete 10 ćevapa, mala suđukica. Ne, nemoj 10, daj mi 5 ćevapa. 5 ćevapa, mala suđukica i pljeskavica. Tako je. Jel to može na jedno da se stavi na... Naravno, ovaj. Da. Luka, obavezno, nemoj da mi ga sečeš, nego ostavi onako pola glavice. Cela glavica, ali po pola raseci. Obavezno, kajmak. Da li ste za neku salatu? Jesam, hoću. Imaš krastavac sa belim lukom i palukom? Nema to. Krupinska paprika, lučena crvena. Mm. Neku našu rakiju možda. Čega imaš? Imamo našu domaću šljivu i imamo barabine. Kad kažeš vaša, šta to znači? Sada. Aha. Na to mislim. Može to. To je preporuka. I kiselo obavezno, imaš? Da. Može. Hvala ti puno. Ko da sam došao u Sarajevo, imam tako neki osjećaj. Ako svedeni stolovi, ništa napadno, nema neki puno detalja da kažeš fancy mansi, ali sve uredno, sve lepo, čisto, jaki stolovi, nema karirani stolnjaci, minus. Ali dobro, čekamo konobara, čekamo rakiju pa klopu i ostanite uz video. O, majstore, blagodarim. Reci mi, ovdje ne možeš se zapali, a? Može. Može? Može. Imaš možda nešto dopremi, pošto ja sam pluća sam poneo. Naći ću vam, naravno. Jednu, molim te. Prestao sam da kupujem i onda, znaš kako to ide. Hvala ti puno. Šta? Hvala. Lepa, blaga, bosanska, što bi se reklo. E sad, ne znam da li je vlasnik bosanac i sve, ali svakako lepa rakija. Au, majstore. Blagodarim. Veoma si ljubazan, hvala ti puno. Aha. Davidov. Au, majstore, nisam ni završio cigaru, svaka čast. Blagodarim. Ste ovako želeli luk? Odlično. Uživite. Hvala ti puno. Jebi ga, kad mi ovako dođe na ovalu i sve, nekako mi lakše da jedem iz njega. A voga mi, miris odmah. A ćevapi stvarno ko u Sarajevu mali.
Molim malo leba, jebi ga. Somun. Au jebate. Na prvom sam kajmak. Čevapi. Tamo sam u Sarajevu rekao da ništa slično nisam probao kao njihovi ćevapi, istina. Ajde mi šta se dešava s pljeskavicom. Malo kajmaka na pljeskavicu. Direct injection. Pljeskavica je drugačija nego ćevapi. Ano, ženo, ženo. Na papriku sam i zaboravio. Zato kako dobro je. A ujebot. Ovo je bara bara s onim ćevapima što sam jeo u Sarajevu. Meso je toliko sočno, toliko lepo da se topi ustima. Ali ljuta brale moj. A sam pretero. A ujevo, ta sam ljuta, ludilo. Kad se kaže ljuta paprika, onda je ljuta paprika, znači veliki palac gore. Kobasice ili sudžukice. Ujevot. Ovo majstor, sve uredalo, paprika, ljuta, brale moj, kad nisam umro. Ne treba, imam, hvala ti puno. Moram da podmažem malo kajmakom. I da umočim ovde. Nisam se nadao ome. San snova, majke mi. Sviđa mi se što u svemu ima arome dima i mislio sam da će mi biti puno, ali sam smazao. Ako bi morao tražim neku zamjerku kod sarajevskih ćevapa, zato što su mali, ali prosto to je takav stil i u ovome treba uživati. Ovo je, ne znam. Savršenstvo ukusa. Ja malo šaram od kobasice preko ćevapa do pljeskavice, ali paprika je brutalna, ali sam zaboravio na nju. Onda vam je sve jasno. Nema dalje. Ne znam da li ste bili ovde, ali ja ću vam morati češće da posećujem. Sve je savršenstvo. I žalim što nisam naručio još, jer ne znam.
od somuna preko ćevapa, kobasica, do paprike. Paprika ona, pored ovoga, pada u zaborav. Odnosno, ljuta paprika ne pada u zaborav. Oljutio sam se da nema dalje. Sreća žena nije tu. Ovo je bilo izuvanje. Što se mene tiče, ja sam završio. Ostaješ da vidimo kakva je cena, a sam utisak je neverovatan. Počevši nekako od mirnoće lokala, gdje se čuje samo graja, znači muzika je jako, jako tiha i sviđa mi se što je onako opuštena atmosfera. Jesam se malo zagrcnuo i sve, ja se izvinjavam svima, ali paprika je izula, tako da ako želite da jedete sarajevske ćevape, da radite u Sarajevo, moja preporuka, dođite ovdje. Lepo, sočno, ukusno, dim se osjeti, meso je brutalno kvalitetno, barem što se mene tiče. Još jedan put, sve je vrhunski, sve, ali sa paprikom si mi ga šunkunuo onako, momački. Nisi namjerno, vidi, ja sam kriv, ja sam ga posolio, super. Vidi, donesi mi račun, molim te, imaš nešto slatko da preporučiš? Ja vam preporučujem slani dezert. Slani dezert. Nešto iz naše Ribaj Dry Age kolekcije. Nemoj biftek, molim te, znači ne. Onda ste sačić burger, definitivno. Verujte mi, to je drugačiji burger od svega onoga što ste probali. Verujte mi, to je apsolutno. Na dva mesta po 125 grama mesa, verujte mi, znači vrhunski. Kupio si mi odmah. Sve da sam. I molim te još jednu cigaru, ako nije problem, treba samo uzeti dve. Nego, neću da budem bezobrazan, u Beogradu sam, znaš. Alo. Izvini da te pitam nešto, a reci mi, jel juneći i ćevap i pljeskavica ili ima neke mešavine, ovčetine ili nešto? Nema ovčetine, teletina, junetina sve. Teletina, junetina sve? Znači, suđukice su 100% teletina. Dobro. 70% junetine, 30% teletine ide u ćevape i pljeskavicu. Jasno. I to je to. Ništa više sem toga ne ide, sem začina. Samo, znači, junetina, čisto meso. Svaka čast, svaka čast. Hvala ti puno. Prodao mi majstor umjesto slatkiša burger, ali dobro, mjesta je ostalo kao što sam rekao. Naručio sam svega po pola porcije i nisam imao nešto puno hleba. Probat ću, neću da, ono, da odbijem što se tiče svega ponudu, ali ovo je do sad bilo da omastiš brke na maks. O, majstore, al me služiš, ej. Ovo da se klikne, a? Ulogodarim. Lagano sam, opušteno, tamo malo da odmorim. Ej. S obzirom da sam sad skoro bio dole u Leskovcu i s obzirom da su mi, da kažeš, sveži utisci, ne može da se poredi. Ono je jedan kvalitet, ovo je drugi kvalitet. Prosto različiti su načini pripreme, različiti tip mesa i sve, bukvalno sve različito. Od oblika do načina pripreme do ukusa, bukvalno je sve različito, ali prosto neko voli više ovo, neko voli više ono. Tako da o ukusima se ne raspravlja. Što se mene tiče, ovo je 9,5 i zvoni. A vidjet ćemo burger. Iskreno, burger kao burger, nemam neka prevelika očekivanja, ali opet po preporuci konobara i sve, kao slatkiš, ću da probam i ovo. Ostanite uz video. Ovo je dezert. Ovo je stvarno iznenađenje. A što se ne preklapa? Ne, tako. Stavimo akcenat na mjesto i onda nema ni salata, ni ničega, samo ovo. A reci mi, šta je ovo od gore? Nisu lignje, nisu? Ne. Prekaramelizovani crveno mlijeko. Super, hvala ti puno. Prijatno. Hvala. Jebeš mi se, ja bi ovo preklopio, ali ajde, da budem fin. Ovo curi, brada moj, sve. Ima ispod kajmaka. Šta mi je zanimljivo? Lepinja je bukvalno mini somun.
Ne znam. Ali stvarno ne znam. Svaka čast ljudima koji ovo rade. Ovo je next level. Koliko ovo sad može se nazove burger, ja ne znam. Au. Jebiš mi sok, naručim još jedan. Boga mi, što se mene tiče, celokupna ocena i dojam za hranu jeste 9,5. I to bez bilo kakve zadrške. Ovakvih restorana je malo. Ovdje je akcenat isključivo na kvalitetu i na ukusu. Mene ne zanima toliko kako ovo izgleda, nego kakvog je ukusa. Svakako da je lepo složeno, lepo prezentovano, ali toliko soka u svemu, pogotovo i ovom burgeru. Mislim da je ovo, ne znam, za svaku pohvalu. Ne znam kakva je cena, s obzirom da smo u Beogradu, s obzirom da smo, da kažeš, jebi ga skoro u centru, tu je stari grad, tu je sve. Mislim da neće biti jeftino, ali tipa negdje oko 2000 dinara sigurno. S obzirom da sam imao rakiju, kiselu, 4 jela, salatu. San snova, ali san snova. Čekamo majstora pa da se rastajemo. Nema dalje. Majstore, može račun ako nije problem. Hvala. Vidi, sramota me da naručim još jedan. Majke mi ti kaže. Mislim da ako se ovo preklopi da gubi celu smisao. I stvarno jaka fora. Jaka fora. Reci mi, dole je somun, pa kajmak, pa ide meso i karamelizan luk. Ništa više. Naš sos, neki nije kajmak. A nije kajmak? Nije ono. Po sličnu kajmaku jako. Slično, jako kajmaku, ali... Na bazi kajmaka. Super. Hvala ti puno, veoma se ljubazan. E bi, glupo traži mi treću, a? Molim te, majstore, ej. Hvala ti puno, komunikativa si, nasmijan, činiš mi svašta nešto. Jebi ga, eto, mi snimam i ovo i ono, to mora da izgleda kako treba. Ti se potrudio da od tačke A do tačke B bude sve vrhunski. Hvala ti puno. Račun, molim te. Keš ili kartice? Keš. Blagodarim. Daj, nemojim bega. O, može. Opet da klik ćemo, a? Opet. Šta sam skrivio? 3260, ajde. Evo ga, majstor, ovo je za tebe. Hvala puno. Hvala tebi puno. Što se tiče samog računa, Savčić burger 750 dinara, Knjaz Miloš Veliki 220, rakija 280, pečena paprika 260, kugla kajmaka 260, doduše bilo je dve kugle, pljeskavica 710 dinara i teleća suđukica mala porcija 400 dinara i ćevapi 380 dinara. S obzirom šta sam pojeo i kakve su cene, mogu vam reći da ovo je ekstremno povoljno. Znači da se uzme porcija malih ćevapa, suđukica i kisela 1000 dinara i razneseš se, ali bukvalno. Tako da, što se mene tiče, topla preporuka. Iskreno se nadam da ste uživali, iskreno se nadam da ćete da podržite ovaj video i iskreno se nadam da ćete doći da probate ovo. Bukvalno kao da ste došli u Sarajevo, ne morate idete 400 km i da putujete. I s obzirom da je ovo u centru Beograda, ali mislim da je ovo prava priča. Tako da, od mene palac gore, vama još jedan put želim svako dobro, stisnite like, stisnite subscribe, pa se vidimo u nekim narednim epizodama. Ćao!